Vaspitači vrtića Bambi nisu primetili kada je jednoipogodišnji dečak izašao bos u dvorište. A u decembru prošle godine desilo se da je trogodišnjak iz vrtića Zvončići istrčao nekoliko stotina metara niz izuzetno prometnu ulicu. Kako ovo može da se dogodi? Gošć emisije 15 minuta je predsjednica sindikata Nezavisnost predškolske ustanove Pčelica, Marica Božić. Dobrodošli. Da li biste vi poverili dete na čuvanje vaspitačima u Pčelici kada je situacija ovakva? Da vam kažem nešto, ja sam majka četvoro deci, sva četiri su mi odrasla u vrtiću i problem na koji ukazuje baš sindikat Nezavisnost unazad jedan duži period je broj upisane dece po vrtićima. Mi, kao što vidite, nemamo prava na grešku na svojim radnim mestima, jer smo odgovorni za dečije živote, što je nenadoknadivo. Međutim, neko u ovom gradu nema sluha za predškolsku ustanovu Pčelica, što je očigledno, jer ako su propisani normativi zakonom za celu Srbiju, taj zakon je usvojen 2010. godine, unazad ga godinama nije imalo preškolstvo i svi smo se obradovali. Svi preškolci su se obradovali kada se desilo to da se usvoji zakon, međutim u Nišu se očigledno ne primenjuje. Primera radi, ako u jednoj grupi treba da bude 12 upisane dece po normativima, ministarstvo je dozvolilo najviše do 20% iz objektivnih razloga zbog potrebe grada i šta ja znam, a mi imamo 24-26 upisane u takvoj grupi. To, svako ko razmišlja ne može da shvati da neko može da ima oči za takvu prepunu grupu. Ili mi imamo grupe sa 40 deteta. Eto, u Bambiju nije se desilo u toj grupi, desilo se u popodnevnoj. Ali u drugoj osnovnoj grupi koja treba da ima 16 upisane dece, oni imaju 40 upisane. A dok vi ukazujete na prekobrojnost dece u grupama, direktor predškolske ustanove Pčelica Zoran Jonić kaže da se ne može govoriti o prekobrojnosti. On je naveo primer da ako treba da bude 20 dece upisano, bude upisano 25, ali da dolazi 17. I da kaže zbog toga nisu grupe prekobrojne. Kakva je situacija? Mislim, to što je on izjavio, ja ne mogu da shvatim da direktor jedne ustanove, već 5,5 godine u ustanovi, tako nešto izjavljuje. Jer zakonodavac koji je određivao normative, on je imao u vidu da su to preškolska deca, da imamo boginje, da imamo epidemije, da imamo baki i deke, razumete? I on je striktno, nigde ne postoji, samo izraz dolaziće deca postoji kod Zorana Jonića. Znači, deca su upisana u broju u kom treba da, po normativima da budu upisana. Znači, po njegovoj teoriji mi treba da upišemo 60 dece da bi nama redovno dolazila 20 deteta ili 50 da upišemo. Što, mislim, nigde. Ja sam u odboru za preškolstvo na nivou cele Srbije. Znači, ja sam neko ko ima uvid u sve preškolske ustanove. Naprimer, na jugu nemaju potrebe za tolikim brojem dece. I mi se ne plaćamo po dolazećoj deci. Mi se plaćamo po uredbi. I svako dete je plaćeno. Dete koje ne dođe u vrtić iz opravdanih razloga, isto mi dobijemo 50% od cene deteta za to dete. Znači, nikako ne može da mu to bude opravdanje za ovoliki broj deca. A kakav je sistem zaštite u vrtićima kada može da se desi da eto dete neprimećeno izađe van? Pa, vrata su nam non-stop zaključena. Znači, svi smo jednako odgovorni, od spremačice do odgovornog lica u vrtiću. I mi imamo ustaljeno da su nam vrtići zaključeni u 8:30 posle prijema dece, sa određenim mestom gde stoji ključ i po potrebi neko izlazi. To se desilo u Bambiju u vreme kada su roditelji došli po decu iz prve smene, a iz druge smene. Deca dovođene iz prve smene odvođene i verovatno je tu propust napravljen. Roditelji upravo i ukazuju na taj period kada dovode decu u vrtić i kad ih izvode, kažu da tada može bilo ko nesmetano da uđe unutra. Da li postoji neki način da se ipak bezbednost bolje osigura? Pa, nemamo dodatno lice koje bi o tome vodilo računa, ali tu su spremačice, tu smo mi vaspitači sestre koji smo upoznati se. Čak šta više, mi tražimo i od roditelja odobrenje kome možemo dete da damo. Znači, taj propust kod nas ne može se desiti da mi nepoznatom čoveku damo dete. To je isključivo da se desi. A ovo što je dete izašlo iz grupe, to je mešovito od beba do 6 godina. Ja koliko sam upoznata, 20 dece bilo u tom trenutku. Nema opravdanja, opet kažem, nama ne sme to da se desi, ali mi moramo
i sestri i vaspitači da se zaštitimo na način da se poštuje zakone, da imamo samo isključivo po normativi. Ovako smo u opasnosti. A u ovakvim uslovima, da li su deca u vrtićima bezbedna? Pa evo, sami nek zaključe i roditelji. Meni je strašno žao kad pročitam diskusije roditelja koji optužuju isključivo nas. A ima i roditelje koji kažu ja imam dva ili tri deteta kući pa ne mogu u momentu. Drugo što smo mi odgovorni za najmeđu grebotinu. Deca, zamislite, zatvorite 33, Jonić može da daje izjave kakve hoće, na terenu je drugačija priča. Bila nam je inspekcija prosvetna i na licu mesta su upisali dolazeću deta. Po 35 deteta u sobi. Mislim, tu treba da se umeši neko u zaštitu prava deteta, koje sad isključivo stvarno se na to obraća pažnja. Jer zamislite vi 35 deteta, pa ne znam, pet vaspitača da su tu pa ne bi mogli da imaju uvid u svako dete. Drugo, mi imamo i po zakonu o inkluziji decu sa specijalnim potrebama. A na svako takvo dete tri manje treba u grupi da budu upisane. Da li se to poštuje? Ne. Ne. A sam mislite, jedno takvo dete zahteva veću pažnju. Ne veću. U trenucima zahteva svu pažnju. Mi, na primjer, u Beogradu postoje grupe i u Novom Sadu koje su uvećane. Više nego što je, ali imaju po 3-4 vaspitača. Mi nekad nemamo ni zamenu za vaspitača koji je na bolovanju, eto kad smo već u toj priči za zvončiće. To je bilo kad su pet radnika, hvala tog dana. Pet radnika nije bilo, iz različitih razloga. To je bilo oči Svetog Nikole, žene su za odgodišnjeg odmora. To nikakvo opravdanje nikom nije bilo za ono što je moglo da se ih, hvala Bogu, nije desilo. One su odgovarale sve, ali po hijerarhiji nije odgovornost išla od vrha, nego samo uvek ćemo mi biti. A u prekobrojnim grupama postavlja se i pitanje kvaliteta rada sa tom decom. Kakav je kvalitet rada sa njima? Da li je zadovoljavajući? Upravo ste čuli, ako postoji dete inkluzivno u grupi, da li može da se obavlja ovaj nesmetano vaspitno-obrazovni rad? Ja možda sam pristrasna jer mnogo dugo, ja od 18. godine radim u Pčelici, toliko truda i toliko energije ulažu, što možete da vidite na maskembalima, na priredbama, vaspitači, da bi se održao taj vaspitno-obrazovni rad i da bi ta deca, jer, da vam kažem, na taj broj dece, ako se ne radi vaspitno-obrazovni rad, oni mogu samo da se pobiju ili mora da se organizuju u vaspitni rad. Kao predstavnik sindikata ukazivali ste i na to da nema sredstava za higijenu zbog četiri blokada računa. Kako se snalazite kada je to u pitanju? Trenutno, u vreme kad smo ukazivali na to, bilo je strašno. Kupovale su servirke, sudomile da peru suđe. Ste vi kupovali ili roditelji? Ne, ne, servirke su lično kupovale za pranje suđa. Roditelji su kupovali sapun i toalet papir. Mi smo dobijali ili nismo, to je bio period negde od aprila, maja prošle godine, pa ne mogu tačno da vam kažem, sada dobijam u nekim količinama koje mogu da podmire. Znači, i tu roditelji treba da znaju da zahvaljujući nama, to je bio letni period, nije došlo do epidemije, sterilni su nam svi nalazi, eto, to su naši rezultati. Direktno nas zaposlenih u Pčelici. Iz uprave Pčelica takođe kažu da ta finansijska kriza nije samo rezultat utuženja od strane preduzeća, već i zaposlenih koji traže jubilarne nagrade. I Jonić je takođe izjavio da je u poslednje godine i po dana 30 miliona dinara otišlo na isplatu jubilarnih nagrada. Koliko je to zapravo uticalo na ovu situaciju? Pa evo, sami možete da vidite, od 200 miliona duga nije tačno da je 30-14 miliona otišlo. Ja imam završne račune iz 2012-13. Dugovanja potiču mnogo ranije, a jubilarne nagrade su tek počele u 2013. da se naplaćuju sudskim putem. Tu su i otpremnine koje isključivo idu preko utuženja. Da vam ne pričam da su to uvećeni troškovi sudski, advokatski, duplo više nego da se to redovnim putem. Ali mi radnici smo samo zabrinuti za normalno funkcionisanje u ustanovi, zato smo to izneli u javnost. Nije na nama da pratimo tok novca. Ja mislim da u ovom gradu neko mora da se pozabavi time. Jer kad smo bili kod gradonačelnika takvih zabrinuti, kod nas je kulminiralo januara meseca kad smo mi 9. januara primili po 3, 4 do 5 hiljada po radniku.
To je bila neka razlika, treći deo za novembar mesec i tek tada smo počeli da reagujemo jer smo se stvarno uplašili šta će biti do kraja godine. Gradonačelnik je nama tvrdio da su obaveze prema pčelici 80% koliko su zakonom predviđene ispunjavane. Dalje je na njima da oni vide zbog čega su se nagomilali dugova. Na meni u dugo nema mleka. A sa druge strane kažu pčelici da je ishrana u skladu sa standardima, pa da li je to baš tako? Da kažem nešto, ako dete dobije u toku nedelje jednom ili dva put mleko, a za doručak, ja sam, mislim da sam ja dala i južnim vestima jelovnik od jedne nedelje, gde je sa svaki doručak bio čaj ili sok. To su jutarnje aktivnosti gde deca mora da imaju i belančevine i ove ugljene hidrate i sve da bi mogli i vaspitni rad da odrade i da se igraju, da skaču, da trče. Ono što ja znam, da su velika dugovanja prema mlekari i da se sada to uzima u minimalnim količinama dok se stari dug izmiri. Vi smatrate da ishrana dece nije na zadovoljavajućem nivou trenutno ili? Pa mi koji direktno deci serviramo mislimo da nije jer su deca u toku prošle godine isključivo za sada se nešto. Od kad smo reagovali, nešto se dešava na, u onoj meri koliko bi trebalo, ali, na primjer, odgovorno tvrdim da su u toku prošle godine deca isključivo za užinu dobile jabuku. Iz sindikata vašeg stižu optužbe da, iako su radnici generalno nezadovoljni kompletnom situacijom, da nisu spremni da stupe u štrajk zbog pritisaka od strane uprave. Kakvi su to pritisci koje oni trpe? Pa, u trenutku kad smo mi najavili štrajk, to je odluka je doneta 27.12. Pregovori su krenuli i nismo imali razloga da budemo, jer ipak nama prvo zakon o štrajku minimalno prava daje. Drugo, mi radimo s decom, to bi veliki problem bio i za grad i za ustanovu. U razgovorima sa gospodinom Perišićem, koji je nama garantovao dve uplate u toku godine, kao što primaju u gradskoj upravi, mi smo bili razumni i zamrzli smo u trenutku štrajk. Međutim, s tim što je ostalo na direktoru Joniću da kaže kako će tu jednu zaostalu zaradu, on tvrdi da je pola, nije, jer gradska uprava primi, na primjer sad su u gradskoj upravi, mi se prema njima orijentišemo, oni su primili drugi deo marta, a mi smo primili drugi deo februara. To su znači dve uplate. Do današnjeg dana nama niti je direktor Jonić obećao, ni garantovao, niti predložio na koji ćemo način mi dobiti tu jednu. A kakvi su to pritisci zbog kojih zaposleni ipak neću štrajk? Pritisci su odmah bili, sazvao je sastanak odgovornih lica, to su kao neke šefice vrtića, i naložio im da održe sastanke i da se ljudi pismenim putem ili javnim glasanjem izjasne ko je za štrajk. Ja dalje da vam ne objašnjavam šta se s tim dešava. Zahtevali ste celokupnu proveru rada pčelice, kontrolu rada pčelice i reakciju inspekcije rada, finansijske policije. Na kakve to nepravilnosti u radu pčelice sumnja sindikat? Pa, što se finansijske policije tiče, tražimo da se vidi zbog čega je ustanova došla u ovakvu situaciju. Dug od 185 miliona dinara, kako je utvrđeno? To je bez te naše zarade. Znači, 185 miliona su njegova dugovanja ustanove prema dobavljačima. I ako uzmete tu jednu celu zaradu koju duguje zaposlenima, to je već preko 220 miliona. Opet vam kažem, to je više nego četvrtina budžeta za celu godinu. Nismo bez razloga zabrinuti. Drugo, što se inspekcije rada tiče, zaposleni u vaspitno obrazovnom delu, to je taj deo koji finansira budžet, po 5, 6, 7 godina rade na određeno vreme, produžava im se ugovor na po 2 meseca. Vi znate šta znači adaptacija deteta na određenog vaspitača. I da uopšte nije u redu da se vaspitači menjaju na 2 ili na godinu dana. Obično je bilo, ja kažem vam, vrlo dugo radim. Znači, uzmeš grupu i do škole, osim ako je trudničko bolovanje ili neka druga. Sada se dešava da su sredoškolske godine vaspitači prebacuju iz jednog vrtića u drugi uz obrazloženje da su to potrebe ustanove, a za to ne postoji dokaz. Šta mislite, kako će sve ovo što ste nam ispričali sada uticati na poverenje roditelja u pčelicu? Ja mogu samo da poručim roditeljima da su im deca bezbedna,
onoliko koliko je u našoj mogućnosti i koliko zavisi od nas. Sve smo odgovorne, sve smo majke uglavnom. Kažem, toliko dugo radim u pčelici, bežanje dece ja ne pamtim. Ovo se sada desilo u kratkom vremenu. U roku od 5 meseci u medije su dospela 2 slučaja. Da li je to... Pa to je to. Ja mislim da ništa ne možem... Mislim, sigurno 12.000 roditelja cirkuliše kroz vrtiće, tako da mi ništa ne možemo da prikrijemo. A opet sam sigurna da se to sve dešava, jer ovoliki broj dece ja ne pamtim da smo imali. Gospođo Bojić, hvala vam na gostovanju. Hvala vam što smo... Moje ime je Sanja Anačković, vi ste gledali 15 minuta.